Gospodine Šabiću, i po ovom opuštenom izdanju, očigledno je da ste se skoro vratili sa odmora. Je li vas nešto iznenadilo u subotnjem govoru predsednika, onome što izlazi posle toga, naravno, počeva od mandatara, mandatarke, vlade i svega ostalog? Pa, gotovo ništa. Ja sam, sticam okolnosti, u jednom razgovoru s nekom vašom koleginicom i pretpolazak na odmor, dakle, odgovarao na pitanje o mandataru i tad sam rekao, eto, ispostavljeno se, ja sam bio pravo da je moje uverenje da će to opet biti stara mandatarka, Ana Brnabić, i ispostavljeno se da je tako, ali i tada sam rekao, i sve ću da ponovim, to je zapravo potpuno nebitno. Dakle, ona, Miloš Vučević ili neko treći, nije to, nije od kakvog posebnog značaja. Dakle, kogod bio premijer u ovom realnom kontekstu, bit će samo transmisija jedine relevantne političke volje u vlasti, a to je volja predsednika Vučića. Ali ovde imamo jedan novitet koji ranije nije korišćen, a to je da će mandatarka biti određen deo mandata, a nakon toga će naslediti taj drugi kandidat. A pri tome ne znamo ni da li će biti izbori, neće biti izbori. Samo delimično novitet. Kako se sjećate prošli izbora, mada ćemo mi brzo podzavljati sve ovim tempom. A prošli su najavljeni pre nego što je završeno. Dakle, ako se sjećate prošli izbora, to oni su za rezultat imali neuporedivo ubedljiviju pobedu vladajuće koalicije. Dakle, jako ubedljivo, sa dvotrećinskom većinom, mislim, same SNS u parlamentu. Pa ipak predsednik, zato kažem, to je samo delimično novitet, zapravo odmah skratio mandat te vlade. On nam je onda saopštio, dakle, da ćemo imati vanredne izbore sad, kad smo imali, iz razloga koji zapravo ni sam nikad nije objasnio. A koji u svakom slučaju je teško dovesti u sklad sustava. Kako god bilo, dakle, jedini novitet je, što je opet, da nam posebna stvar, dakle, ne samo da nam sad najavljuje skraćenje mandata vlade koja još nije ni izabrana, nego nam najavljuje čak i budućeg mandatara, što opet otvara par pitanja, da li to znači da ćemo opet imati izbore ili ćemo samo imati ostavku mandatara, pa će vladajuća koalicija dovesti novog mandatara i formirati novu vladu, i što je naravno opet jako teško dovesti, odnosno nemoguće dovesti u sklad sa ustavom. A to da li ćemo imati nove izbore, da li ćemo imati parlamentarne, da li ćemo imati parlamentarne i ponovne beogradske, što je spominjano u razgovoru Vučića. Uz normalne lokalne u velikom broju opština. Šta ćemo sve imati, to će po svoj prilici opet da zavisi od procene, ponavljam, jedine relevante političke volje, a to je predsednik Vučić. Kako on oceni da je politički konjunkturno, taktički ili strateški razloga, tako će i biti. Jedino što je izvesno, to je da nećemo imati vanredne predsedničke izbore. Ali imat ćemo još nešto. Povratak na velika vrata Ivice Dačića, koji će, uz izuzetno visoku funkciju zamenika premijera, imati i jednu, čini mi se po ustavu, ako ja i zakonima, ako ne grešim, nespojivu funkciju koordinatora svih ovih tajnih službi. Pa da, dobro, da, svakako, mislim, SPS je nešto iskoristio aktualnu situaciju koja je karakterisala ove izbore i zabeležio izborni rezultat koji je bolji od onog koji su očekivali. I sad to efektuira, jel, nekom nesumnjivo jakom pozicijom šefa SPS-a u vladi. Mislim da se govori da će biti zamenik predsednika vlade, dakle, što je iznad potpredsednika, što je također jedna nomenklatura koja je diskutabilna ili tako kako je. Mislim, što se tiče ove funkcije koju vi spominjete, koja bi mogla biti moćna, ona je opet, kako bih rekao, opet krajnje diskutabilna i zapravo izraz toga da nam se država polako, ali sigurno pretvara u provizoriju, da to nije nikakav stabilan organizovan mehanizam, nego jedan prostor gde se u skladu sa, ponavljam, onom relevantnom političkom voljom dešavaju stvari u skladu sa željama. Jer kad kažete koordinator službe bezbednosti, ja ne znam šta je to. Ja nisam čuo za funkciju koordinatora službe bezbednosti. I takva funkcija kod nas u sistemu ne postoje. Mi dakle imamo ovaj savjet za nacionalnu bezbednost i u vezi sa aktivnostima tog savjeta imamo biro za koordinaciju službe bezbednosti. Ako govorimo o onom famoznom sekretaru savjeta, to je također jedna funkcija koja je kod nas izmistificirana. Vršio je sam Vučić. Ono je kada je Toma Nikolić bio predsednik Republike, ako se da potom je vršio famozni Nebojša Stefanović. Sad će, Bože moj, Vučić. Ali znate, ako stvarno, a trebalo bi, bar u uređenom svetu je tako, pogledajte šta je ta funkcija, zaista, tako, pogledajte zakon o osnovnom sistemu službi bezbednosti,
To je činovnik. To je dakle čovek koji učestvuje u radu Saveta za nacionalnu bezbednost, ali bez prava glasa. To je visoki činovnik. Dakle, pričati o tome da je to, Bog zna kako, moćna funkcija koja bi trebala da imponuje Ivici Dačiću, je neuputno, ali to upućuje na zaključak da je ipak dogovoreno da je ta funkcija nešto puno više od onog što je po zakonu i ustavu. Što ponavljam, postoje jedan ozbiljan manir. Kod nas je, dakle, ta priča o raskoraku između onog što piše u ustavu i zakonima i onom što se dešava u stvarnosti je ne samo već sada ogromna, nego i rastuća. Ova sva pitanja su do sad vezana za vaša pravnička znanja i ne samo to. Vi imate u sem funkcije poverenika u dva mandata, imate i pre toga ministarsku za državnu upravu, lokalnu samoupravu. Dva puta sam bio ministar, bio sam potpredsednik Skupštine i tako. Tako i pred. Pa sve znači vezano za pravo i za ustav. Kako ste vi doživjeli onu činjenicu da predsednik na konferenciji za novinare, novinaru jedne redakcije poklanjao ustav, tvrdeći da sve radi po ustavu? Pa mislim da to ne zavređuje komentar, već sam taj gest je, da kako bih rekao, podcenjivački ili gotovo uvredljiv prema bilo kom novinaru, a posebno prema novinarki koja je zapravo postavila umesno pitanje. Dakle, ceo taj sad slede događaja koji konačno živimo, jer pa ste, mi smo skoro zaboravili kad su bili izbori. Izbori su bili pre 5 meseci, mi nemamo vladu. Iako je rezultat izbora bio takav da bi pobednička koalicija bez problema mogla formirati vladu. Mi je nemamo. Podsjetit ću vas, dakle, isto vremeno ili čak i znatno kasnije izbore su imali i Mađarska, i Slovenija, i Francuska, imaju vlade koje funkcionišu, što već su zaboravili kad su imali izbore i tako dalje. Kako ovo objasniti? To je stvarno, kako bih rekao, srpski specifikum. Dakle, sad imate situaciju u kojoj predsjednik, ali tako, gotovo ironično, da objašnjava novinarki, ali šta je njegov posao, na način koji zapravo nije korektan. Dakle, predsjednik zaista bez sumnje daje mandat. Njegovo je ustavno ovlašćenje da poveri mandat, dakle, o čovjeku iza koga stoji dovoljan broj poslanika da spremni da glasaju za vladu koju će da sastavi. Predsjednik daje mandat i to je potpuno nesporno. U ovom trenutku je potpuno nesporno, dakle, da SNS sa svojim partnerima ima tu većinu. Evo, saopšteno je da je Ana Brnabić ta osoba koja treba da sastavi vladu. Tu se funkcija, bar ustavna funkcija predsjednika Republike, završava. I nema potrebe, dakle, da on poklanje ustav bilo kome. Tu je njegova uloga završena. Da, mandat i Ana Brnabić sastavlja vladu. S tom vladom, s predlogom sastav vlade, idu u parlament i traže od parlamenta da glasaju za nju i razume se zajedno s njom za vladu. Kod nas se ministri ne biraju pojedinačno, zapravo se glasa za mandatara i sastav iza koga on stoji. Mi smo već u situaciji da naš mandatar ne zna ko će biti u vladi. Još uvek ne zna i čeka zapravo da je se izdiktira to što će biti njena želja i njen predlog. Što potvrđuje, dakle, neku notornu istinu. I vlada i parlament su zapravo samo transmisije volje predsednika Republike. Dakle, sad smo praktično ocrtali predsednika, izvršnu vlast, vladu i njenu prvu ličnost i parlament koji će sve to izglasati. Ali osnovna podela vlasti je na sudsku, zakonodavnu, izvršnu je. Da. Pa pazite, u normalnom redu stvari, živimo u 21. veku, demokratija traje već dugo i tako da. Sistem podele vlasti je neizbežno u fundamentu svakog uređenja koje pretenduje da bude demokratsko društvo. U kome nemate podelu vlasti, nikako ne može da bude demokratsko društvo. Dakle, ne može. Sve priča o tome da će ona tako funkcionisati, već su samo ili zabluda ili svesna prevara. Mi trenutno nemamo podelu vlasti. Mi, dakle, u Srbiji po ustavu imamo takozvanu bikefalnu dvoglavu izvršnu vlast koja je podeljena između predsjednika Republike i vlade, pri čemu je daleko važniji segment vlasti u nadležnosti vlade i mandatara, malo pre spominjeno. Po ustavu. Po ustavu. Dakle, funkcija predsjednika dobija na snazi, pre svega, kako bih rekao, u vanrednim uslovima, uslovima ratne opasnosti ili rata, kada on postaje vrhovni komandant i tako dalje. Međutim, imate, naravno, zakonodavnu vlast, predstavničku zakonodavnu i ustavotvornu vlast. I konačno imate pravosudnu. Dakle, mi smo već konstatovali, to je gotovo notorno i mučno je na koji način se to ispojava. Dakle, vi imate, dakle, sistem vlasti u kome se parlamentu poslanici bave, kako bih rekao, recitovanjem oda svom, kako kažu šefu, neki kažu čak nadčoveku.
Kad neki recituju na kineskom jeziku, mislim, to je zaista, znate, gotovo tragikomično. Dakle, imate takav parlament i imate izvršnu vlast koja je neskriveno, dakle, naša premijerka i do sada predsednik Republike oslovljavala za šef. Tome to vam definiše jedan odnos koji sa ustavom utvrđenim odnosom nikakve veze. Ali najstrašnija stvar je, znate, što je za, to što se desilo i sa pravosuđem. Dakle, čak i u tako jednoj ozbiljno poljuljenoj konstelaciji, pravosuđe bi trebalo da bude brana koja građane štiti od samovolje koja nastaje u tom provizoriju koji se spomenuo. Dakle, ona bi trebalo da jemči građanima da će ona prava koja su upisane u ustav i zakone ipak da opstanu i da budu zaštićene. Nažalost, mi smo i to u jednoj jako lošoj situaciji. Ja kao neko koja je, kažem, počeo kao advokat, dugo bio advokat, ko se vratio u advokaturu, ja sam to i najavio, ali ja mislim da je zaista pravosuđe u gotovo terminalnoj fazi. Ne pamtim vremena, dakle, u kojima je stajalo tako loše ukupno pravosuđe, a tužilaštvo pogotovo. Vrlo se teško otići u utisku da je nedopustio velikom broju slučajeva tužilaštvo. Ne samo da nije radilo svoj posao, nego je zapravo radilo upravo obrnut posao. Dakle, guralo pod tepih, zataškavalo stvari koje su morale biti krivično gođene. Da sad ne licitiram sa pojedinačnim konkretnim primjerima, ali javnosti su dobro poznati. I mi smo zapravo, dakle, pretvorili društvo u društvo u kome je elita neodgovorna. Dakle, vi, ako ste predstavnik elite ili ako ste neko iz okruženja koji je blizak toj političkoj eliti, na različite načine, najčešće interesno blizak, dakle, vi zapravo odgovornost i ne rizikujete. Do te će odgovornosti eventualno doći onda kada elita sama proceni iz taktičkih razloga, to je dobro. Pa ćete, na primjer, dobiti posle više godina postupka, makar prvostepenu presudu protiv predsednika opštine koji je u maniru Ku Klux Klana zapalio kuću iznad glave, organizovao paljenje kuće iza glave novinara koji je kritički pisao o njemu, što je samo po sebi nezamislivo. Dakle, ali će ta presuda kasnije biti ukinuta. I u bezbrojnim, dakle, situacijama vi ćete se suočiti s tim, dakle, da elita ne odgovara i da se strogoća trenira na građanima. Ja sam se volio našaviti, dakle, s tom pričom, dakle, bili smo direktno svedoci toga da najviši predstavnici vlasti relativizuju problem, odnosno krivično delo, vezano za proizvodnju marihuane, na najvećoj firmi marihuane u Evropi, dakle, u Javajeci. Vi ste bili u situaciji, dakle, da vam jedan visoki funkcioner, član predsjedništva vladajuće stranke, koji istovremeno po funkciji i visoki funkcioner u organima vezanim za pravosuđe, dakle, u Visokom savjetu sudstva i državnom veću tužilaštva, dakle, čija osnovna uloga je, dakle, da štiti nezavisnost i samostalnost pravosuđa i tužilaštva. Dakle, da ismeva optužnicu protiv Jovanice, u kojoj je direktno angažovan kao Brenda Zve, bukvalno ismeva. I sad, pazite, vi imate situaciju u kojoj je tužilac našao da postoje dobri razlog da se goni. Našao je, prepoznao je osnove sumnje, podigao je optužnicu. Ta je optužnica prošla sudsko ispitivanje. Sud je potvrdio optužnicu. I nakon toga neko čiji je posao da štiti samostalnost tužilaštva i nezavisnost pravosuđa, kaže, ma to je čista glupost, to je sve izmišljotina i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je zaista, to pretvara, kažem, ukupnu sliku o stanju, ne samo pravosuđa, nego u zemlji, kažem, u nešto što liči na gotovo karikaturu.